Jelo bez kog ne može da se zamisli prava tradicionalna kosovska trpeza. Prosti sastojci, laka priprema i strpljenje, a tako savršena pita. Trag za jedinstvenim receptom vodi nas u Korilje, selo u opštini Zvečan, do domaćinstva porodice Milović. Smiljana Milović stara je domaćica. Filiju pravi još od devojačkih dana, pa je recept za ovo tradicionalno jelo dovela do savršenstva. Žuri sa početkom pripreme jer je vatru već zapalila, a za pripremu je potrebno oko 3 sata. Stavila sam ovde 4 litra vode i 2 šake soli. To mi je mera za ovu kofu. E, to ništa nije nešto specijalno kao za palačinke testo. Možda malo bude gušće. Praktikujem da stavim od 2-3 vrste brašna, jer zna jedno da jako je dobro, recimo, da bude neki paket do betona ili nešto da povuče, pa da ne ispadne lepo ovako. Jedno drugo pokriva. Recept za filiju naučila je od majke, a usavršila uz jetrvu od koje je naučila mnogo toga. Udala sam se mlada, u 16 godina. Iz seljačke sam porodice, došla sam u seljačku porodicu. 8 razredi škole imam. Nije da sam bila loš đak, da nisam produžila školu, nego takvi su uslovi bili, ja Višebajinske selo Lovac. Tu sam rodom. Oca i mala nisam, bili smo posiromašni. Nije imalo šanse za školovanje. I o tom potom. Udala sam se u 16 godina. I nisam pišman. Rodila sam 3 zlatne dece. Sam ja lepo kažem kako sam imala teško detinjstvo. Majka sa nama je bila, siročići. I onda još u rodu sam se gore naučila. Možda sam prvi put i drugi put pogrešila. Onda kad sam došla ovde, imala sam mnogo dobru jetrvu, najstariju. Mnogo dobru. Čak ne mogu da kažem ni da mi je majka bila kao što je ona bila. I ja sam mogla njezi da budem ćerka, to je jetrvi. Ona imala sina, 53. godište, kao što sam ja. Toliko je bila žena staložena. Sve, nije samo filiju, i zimnicu, i da razvijam pite, i sve što sam znala, ja sam to od nje naučila. Pored dobrog testa, i tepsija je bitna. Ali treba ona 3-4 puta ispečeš u nju, da je razradiš da bi bilo lepo da si ispeče dozdo. Ne moš, novi je sud, nov. Ja ću sad da dodam još brašno, pa ću gore kad budem stavljala redove još pomalo da vidim ovu gromuljicu. E tako, tu imam 4 litra, evo još 3 ću da dodam. Ovo mi je nekadašnja kutlača, sa njom sam nekad sirila, dok smo držali krave.
U pripremi filije, kao i u svemu kroz život, najveća pomoć joj je suprug sa kojim je u braku 5 decenija. Snaja joj je danas velika pomoć, pa za nju ne štedi reči hvale. I nisam pišman što sam se udala tako mlada, što se tiče braka. Ne laže ve, to možete i njega da pitate sada dođe. Mi se u životu posvađali nismo, on je 9 godina od mene. Stariji. Nismo se posvađali, desi se da se poljutimo, ali da se ružimo ili da se psujemo ili da to ne. No, ljuti se on 3-4 dana, on 3-4 dana, ja i opet sve to dođe na sluz. I poželela bi svakom da ima takav brak. Ko vam ne? Sad pomaže najviše da pravite? Filiju? Pa ko će nas naja, Marina? I nju najviše imam slobodu i... Ili ja sam sa Marinom kao sa drugaricom. U zajednici živimo. I tako. Kada je spremila testo, dobila dovoljnu gustinu koja je malo gušća od testa za palačinke, prelazimo u dvorište gde je žar spreman. Smilja filiju pravi najviše za svoje unučiće, a ukućani su omiljeni degustatori. Meno mu unučići vole. Čak ovaj unuk od Saše što je od ovog sina mi, čim dođe baba, ali može da se skine neki red da pojede, dok još pravim. Ja kad sam pri dvoru gore, da ne bude gruba ona, da ne bude ritava i to, Boga mi mu ne skinem, a kad je na sredinu, skinemo. Dva sača, sađak i dobra vatra neophodni su za pečenje. Pitali smo ovu staru domaćicu da li mlade žene danas žele da uče recept za pripremu filije. Jok, Boga mi, niko živi. Ne. Niko. Ne interesuje ovo. Možda se nije ovaj sač još dobro ugrio, ali... Po Smiljaninom ukusu, uz filiju najlepše ide jogurt. Jogurt i može barena paprika, kako šta, ali maom sa jogurtom. Pa ste jeli kad filiju? Jeste. Vredna i okretna, ne žali se na umor, iako je priprema veoma naporna. Ne umorim se, meni lakše ovo nego po kući, jer inače i po kući ne stojim. Rekla sam vam da sam živa. Ja nađem neki posao da radim. Sad dalje je potreban ili nije, šta ja znam. A ovde sednem, evo imam ja stuče ovamo i trupče. I sednem. Šta volite još da pravite od ovih recepata domaćih? Što se više ne prave tih starinskih? Mesim hleb, ne stalno, ali mesim. Unuk mi je imao 6 godina ovaj od sina. Kad mi je rekao, baba, ali možeš ti ovaj hleb da napraviš kad umreš da imamo, mi kaže uvek ovaj hleb, koliko voli domaći hleb. Što otvori vrat, on kaže da oseti miris. Pa me terao testa od hleba da napravim isto picu, da stanim u tepsiju po tanje i tako. Mesim i kiflice i pite sa vijače i tikvaniku, pusnik sa zeljem, sa spanaćem. Imamo naš plastenik tamo. A ovo mi najlakše. Izložena sam valjda na vazduh. I manje kuću prljam i manje sve. Kad se razvija, dosta treba kući da se zaprlja i brašno i sve ovako. Filija je posebno zanimljiva za sve koji nisu sa Kosova i Metohije, jer za njih ovo jelo predstavlja specijalitet, kako kaže ova vredna domaćica. Broj slojeva koje stavlja određuje se po ukusu. Neko više voli tanju, neko deblju, neko više, neko manje pečenu. Pa negde baš sam brojala skoro. Ajde da ne, možda ne pogodimo u red 2, 34, 35 reda bude to. I što ima više, to je bolje, kao ili... Pa nije, Boga mi, ovi mladi više vole kad je tanja. Kad ima korica dozgo, korica dozdo. Ovi mladi kad su. Ne vole baš ove debele. Ali ja mislim, nisu ove te psije duboke da bi bile mnogo debele. Nego budu taman.
Sloj po sloj stigli smo do kraja procesa pripreme. Filiju vraća na vatru još nekih 15 minuta da se zapeče. Gotova, sad ćemo da je isečemo. Ne može, pre 2,5 sata ovo velika tepsija ne može da stigne. Evo, sad ću ja da sečem, počnem od sredine. Ja stavljam ulje da mi ne pregori kajmak i sir od ozgor brzo pregori. Pa bude crno, ružno, a od ulja bude žuto. Trebalo bi da bude dobra, videla sam na oči kad sam je sekla da nije na nož ostajalo ništa. Kad ne ostaje na nož, znači da je pečena. Zlatno-žuta boja i testo koje se odvaja od tepsije znak su da je ovo tradicionalno kosovsko jelo gotovo i spremno za degustaciju. Za kraj smo ovu vrednu domaćicu pitali ko će naslediti tajne njenog recepta. Neću nikome, koga interesuje neka gleda, ili snaja, ili unuke, ili bilo ko neka gleda, neka rade. Ako im se jedu, za sebe, za para, ko te oteko, ne ti ne moraju. Drugo šta da im kažem? Majke mi. Pa neka, lepa je zarada, ko može, ko ima snage, dosta je, boga mi, i psihički i fizički je težak ovaj posao. I psihički mora da se razmisli malo i da ne pregori i sve to. Rizik je ovo. A i ko voli da pojede, a boga mi za gojaznost, i ko voli da čuva liniju, ne mora mnogo da jede. Ovo je testo. Vidite ja kakva sam.